stomach. Get on that belly, lad. Big stomach. Prozor. Prozor. MT 800X. Gospodin se zove Achtung Achtung. Bravo, bre. 250 SRR novi model. Znam da ste rizikovali puno. Živote smo rizikovali. Živote i zdravlje. Slušaj ovo. Ja? Je. Znači, policajac me 675. Ulazak voza u stanicu. Šta je ovo? SR 500. Isključivo začinjenu i ljutu hranu. Beše lepa vožnja. Dobro jutro. Panik. Mislio sam se uspavao, što malo i jesam. Ali stiže na doručak, nešto me zeza telefon. Ajmo da vidimo šta je. Gde je doručak? Ovamo je gungula. Ajmo na doručak. Da vidimo šta se dešava. I posle obilnog doručka kažu zdravlje ulazi na usta. Kafica, stvari, lagano, dole, gelato. Dobro jutro, pričamo o letu nazad, a nismo ni došli. Faktički tek smo doručkovali prvi put kad smo došli. Tako? Ovo nam je prvi doručak, tako je. A doručak je najvažniji obrok, ja se uvijek borim za doručak. Ručak i večera mogu da budu i dupli, ali doručak je najvažniji. Idemo na CF Moto Day. Biće predstavljanje valjda novih modela možda. Shaoxin, staza. Shaoxin, nije Xiaomi, Shaoxin. A bilo i off-road staza, i klasična staza, i parada neka. I biće neke ono kao, ne znam, takmičenja, ne znam u čemu, i dodale nagrada i ne znam više ni sam šta će biti. Biće zanimljivo, ajmo se vozimo još jedno 50-60 km. Ajmo lagano. Dobrodošli na CF Moto Open Day. Zvuci u pozadini obećavaju vrlo uzbudljivu i zanimljivu priču koja nam sledi. Pratimo protokol, idemo u garaže, to jest idemo u lift. Ovamo je staza, jel? Leave the luggage there, then we come down again. Ciga. Malo sam se spremio do pola, a od pola ćemo da vidimo šta će biti. Da vidimo gde idemo. Upravo na stazi CF Moto prisustvujemo. Još jedan je stigao. CF je pripremio nešto sasvim novo za ovu godinu, a tu će mi pomogne jedan kolega koji verovatno zna mnogo bolje detalja oko motora, pa ću samo da ga pitam. Hone-san Lee, ovde si Shone Lee. Sad sam Sean Lee. Sean Lee. SR 500. 78 konjskih snaga, 4.1 cilindra, impresivno, iskreno i očekivana cena u Srbiji oko između 6.500 i 7.000 evra, mislim da će to biti ozbiljan konkurent. Idemo sledeće. SRR 675. Što je, trenutno se to vozi, ta kategorija se vozi u Formuli 2. Da li je ovo? Moto 2, ja se izvinjam, da, tako je. Da li je ovo neka najava CF Motova za ulazak u Moto 2? Pa oni jesu već u Moto 2. Ne, znam da jesu kao tim, ali nisu sa agregatima, da. Sa svojim agregatom, pa ja mislim da jeste. Trenutno je Triumf samo. Mislim da jeste i da će ovo biti zaista onako jedan
poprilično dobar motocikl, obzirom na performanse 174 kg neto, odnosno bez tečnosti, to je negdje 190 kg pun, što je stvarno fino, 74 kW snage, 100 konjskih snaga. Zaista deluje onako poprilično dobro što se tiče papira i linija i sve. Mislim da će ovaj motocikl, mislim ovo je trenutno njihov flagship u sport, odnosno super sport kategoriji. I ovo je danas bio onako jedan... Znači razbijanje barijera u sledeće granice. Mislim da je sledeća granica, ono što se dugo priča, to je V4. I skuter je izašao neki mali 150-ica, zanimljivo deluje, nisam propratio performanse, jer sam kasno video da ga najavljuju, ali ono što im definitivno nedostaje je taj segment skutera, pošto nemaju nešto mnogo skutera, osim modela sa elektropričom. Tako da je ovo neki prvi, malo jači skuter, generalno prvi skuter njihov u nekoj kategoriji 125+, što mi se sviđa. I da, ne zaboravimo, do duše, ja mislim da će to biti samo za njihovo tržište 250 SRR, što je David Alonso prezentovao. Slušaj ovo. Šta si rekao za David Alonsa? Provozao je 250 SRR novi model, ali mislim da taj model neće biti za Evropu, obzirom na 250-ica koja inače postoji kod njih na tržištu već duže umesto 300 SR-a koji je kod nas zbog euronorme. Mislim da možda dođe u varijanti 300 SRR, ali za sad teško. Ovako, kako je. Mislim da je ovo sad njihovo tržište. Imamo i MT 800X. On, ja mislim da će tek EICMA Sajam biti prezentovan. On je sad i dalje u fazi ispitivanja. Dobro. Znamo njegovu cenu koja će biti? Pa moja predviđanje je oko 12.000, mislim da će biti. Dobro, zato što se me par ljudi juče pitalo samo za taj model. Obzirom da je Touring varijanta od 9.500, odnosno 11.12 je Explorer varijanta, mislim da će 11.12 biti i X varijanta koja je više za off-road orijentisana. Ja ga očekujem kao lakši motocikl, možda malo promenjen odnos brzina ili eventualno dodata koja je konjska snaga, mada sumnjam, ali mislim da će svakako biti sigurno sa većim rezervoarom i sigurno olakša. Reci mi, 2 dana si ovde sa CF Moto druženje. Šta te najviše iznenadilo, a šta te najviše iznerviralo ovde? Najviše me iznenadilo koliko je grandiozno sve, iskreno. Nisam očekivao event tolike veličine, tako velikog karaktera, znači tolike raznolikosti dešavanja, novi motocikli, prezentacija, defile, razne igre koje danas tokom dana mogu da se igraju, da se nešto osvoji. Racetrack Experience, odnosno na stazi ima kao obuka za mlade vozače. Akademija neka, da. Da, što je iskreno sjajno. A ono što me možda razočaralo je što naše vozačke dozvole ovde ne važe. Ne, mislim da si pogrešno razumeo. U Kini je zabranjeno upravljanje motornim vozilom sa bilo kojom drugom stranom legitimacijom, kineske motocikle sa kineskim tablicama. Možeš dođeš sa svojim, ali ne možeš da voziš kineski. Tako sam ja barem razumeo. Ne znam, koliko sam upoznat, mi imamo taj ugovor o saradnji, da se naše dozvole priznaju u Kini, ali obzirom da su nas svrstali sve kao Evropljane i da je takav zakon, nažalost nećemo voziti na stazi. Samo da pokažemo, ovaj red je za Akademiju obuke race budućih vozača CF Moto. Ide u 2, 3, 4, 5, 6 kolona. Savršeno, svaka čast momci. I naravno jedno od većih interesovanja je Aspar tim iz Moto3 i Moto2 šampionata. Ogromne su gužve i tu su predstavljeni njihovi trkački motocikli. Thanks, Thomas. Get on that belly, lad. Thanks, Thomas. Celo prepodne pokušavamo da pronađemo i da verifikujemo našu aplikaciju za skupljanje nekih bodova, koji još ne znamo tačno čemu služe.
ali se nadam da će čovek uspeti napokon da reši problematiku aplikacije. Ovo smo kole osvojili za tebe na igrama na CF Moto, da se sećaš ovog događaja u kancelariji. Znam da ste rizikovali puno. Živote smo rizikovali. Živote i zdravlje. Kameri. Nije šala. Posle klope, zaboravio sam kažem jednu bitnu stvar, pošto je sutra nedelja i umesto da ostanemo u Hangzhou, rešili smo da odemo u Šangaj, već večeras, se smestimo tamo i da sutrašnji dan provedemo u Šangaju, da upoznamo malo grad, da upoznamo činjenice i da vidimo to ludilo od skoro 30 miliona stanovnika, kako to izgleda. Uz atrakcije pravimo kratak predah i nastavljamo ka karting stazi da upoznamo kako izgleda Akademija mladih talenata, budućih zvezda motosportova, a možda ima i sadašnjih. Zavisi koga budemo tamo zatekli. Će tamo da bude i Alonso. Će biti neko iz ovih... Da, pa ima intervju sa medijima, verovatno će reći on koji reče ovim mladim vozačima, ajde ima baš, mada i on mlad. Koji mladima? Koji učeš mlađi od njega, ali... Nećeš mlađi, da. Ali dobro, mi idemo u drugi bus. Odatle kreću ti stvarno, kao što si rekao, odatle kreću ti mladi talenti gde se vrši selekcija budućih šampiona. Da, verujem da ti mladi talenti su mnogo mlađi čak i od njega. Mlađi, da. Su deca, faktički. Deca. čak i ceo Aspar tim daje podršku budućim šampionima motosporta. Upravo sam razgledao ovaj mali trkački motocikl, primetio sam kvačilo, primetio sam kočnicu i primetio sam da na kočnici ima ovaj deo ovde, a na kvačilu nema. I baš sam se pitao čemu služi, a onda mi je Šone rekao, kaže da ne bi nekad neko nekom stisnuo kočnicu u vožnji. Znači ovo mu je podesivo vešanje, a ovo mu je stabilizator upravljača. I damper. Šta je ovo? Ne znam da li ima mapu ili nešto. Šone je provalio čemu ovo služi. Ovo žuto dugme služi za paljenje motora. Kada je ulaz zakočio na ulje. Levo kolek. Uspeli smo da dođemo... Što je bila takva barijera, znači ono, nema razgovora, samo... Znači, snimatelj, novinar, ma nema, jedan čovjek, jedna zemlja, doviđenja. Ovo je bila magična propustica, međutim... Ovo je još magičnija propustica. Tako da, Harry Potter, Harry, hvala ti mnogo. Inače, ne znam kako mu je na kinesko ime, ali Harry mu je englesko ime. Da, Harry. Čekamo intervju s Aspara. CF Moto Aspar tim treba da održi konferenciju za medije ovdje na CF Moto Dayu. Tako je. I vidjet ćemo šta će reći momci. U stvari mi znamo šta će reći, Tito je naš. Došli su svi nešto na terasu, a? Pa prolaze, tu su ovaj talent trofij u toku, tako da... Veri ko je talentovan, ko nije. Ko je talentovan, budući šampion. Pu moje, jel? Da. Ajde da vidimo, da pogledamo malo. Evo upravo na karting stazi gdje mlade rade trening i pokušavaju da dostignu ono što su mnogi dostigli u motosportu, da postanu prave motozvezde.
i da ostavimo buduće šampione na miru i ćemo se malo relaksirati uz off-road vožnju kvadom. Malo zabave nikad nije na odmet. Spremni? Ne! Šta kaže? Kaže da će da nas usere, brate. Power! Da. Balans. Don't worry. Don't happy, be worry! Go! Beše lepa vožnja. Ali sledeći put bolje, faster. Okej. Dobrodošli na akademiju. Trenutno je teorijska obuka. Dobijaju sve instrukcije koje treba da primene kad sednu na motor na stazu. Motori posle toga čekaju ih, sedaju na motor i voze na licenciranoj stazi za formulu i za motosportove uopšte. 500 SR, nova stvarčica. Momci koji su već oslušali teorijski deo, spremaju se da voze na ovim divnim mašinama i ono što je primetno, veliki broj devojaka vozi motocikle u Kini. Oprema mora da bude, bezbednost na prvom mestu. Evo ga, gospodin se zove Achtung i on će sada ih namešta tamo gde treba. Ovde čak od dela dobijaju, ne trebaju da imaju svoja. Neki koji su pali malo, peru se, sređuju se i ovde su nove gume, da kažemo pneumatici za promenu kada bude bilo to potrebno. A ima gore i kišnih guma. Došli su i do staze i sad uživaju na njihovu sreću, a našu tugu što ovde ne dozvoljavaju sa našim dozvolama da sednemo i da vozimo na stazi koja nema veze sa saobraćajem. Zvuk raja. Na red je došao da provozamo mali gradski zvrk od 150 kubika, 150 SC. Završili smo otvoreni dan CF Motoa, videli smo raznorazne nove modele, upoznali nove ljude, polako izlazimo iz kruga staze. Sledeća destinacija se zove Šangaj. Oko 6 sati je, imamo voz, ne znam koliko je brz, vidimo se u vozu, to je sad sedamo u taksiju, kasnimo, evo čekaju me momci, pa pravac, Šangaj. A, dobro. Čuzan. Ajmo, kasnimo na brzi voz za Šangaj. Negde na neku klopu, dobru, street. Nešto da jedemo ulično iz voka.
neke nudle sa nekim ludilom unutra od mesa, skakavcima onako malim, ali ne živim. I neko dobro kinesko pivo, ali strong. Ono je sve nekako bilo vodeno nešto, da. Ono je voda sa ukusom piva. Da. Volio bih da probam dobro kinesko pivo. Aj naćemo večeras. Znači, stižemo po njegove aplikaciji 17.47, u 18 nam je train. A ti vidiš da nema putanja neka čudna, bre? O, brate, da. Ako ovde ne smršam 5 kila, nisam ništa uradio. Vidi, sigurno ćeš smršaš, a mada pivo nadoknađuje. Ali jedno sam samo popio, ja po jedno pijem. Ajmo mi iz Changzhou. Shaoxing. Ja ne mogu zapamtiti njihove gradove. Shaoxing se piše, ja tako znam. Pa šta god da se zove. A onaj na off-roadu, kako se zove, onaj Tibetanac? Uburudu. Šone ide pešaka i hoće brže od nas. Sa 2 kofera. On je lud. Ja sam umro, a ne on. Što je bila jurnjeva katastrofalna da stignemo na voz na koji još uvijek nismo stigli. Možda Šone bude, pošto je istrčao do gore. Mi se vozimo lagano liftom i cijela procedura ulaska i pretresanja za voz gore nego na aerodromu kada vas pretresaju i skeniraju stvari koje nosite. A mi ko za inat imamo kofere, putne svoje, lične prtljage i sve živo. Je li izašao Šone? Eno ga, Šone je gore. A ovo smo sve okolo išli 350 km, ne bili stigli ovdje. Ti si lud! Znači, policajac me zviždao i pištao, oterao čim sam prešao belu liniju 2 cm da samo snimim šine, da im kakve su. Snimio te kao oni što snime Ivanu Španovića. Kao snajperista. U prestopu, znaš. Ovde u ovoj državi je svako zadužen za nešto. Ti nisi za snimanje zadužen, ima čovjek koji sme da pređe belu liniju. Ti nisi jedan od tih ljudi, moraš razumeti to. I to je to. I to je to, čim pređeš 2 cm. Čekaj, kako? Od 1,5 milijardu da ja nisam barem jedan od tih. Nisi. Naše bi oni tebi zaduženje ovde, ne boj se ti. Idemo dalje, kineski voz tačno. Ulazak voza u stanicu. Znači, braća Kineze na karti ispisuju koji je vagon, a na betonu je ispisano koji je vagon gde i tako da dok voz sačekate tačno možete da uđete u vaš vagon koji je napisan na karti. Mi smo broj 8 i tražimo 8-icu. Jedna digresija. Prvi film koji je snimljen zvao se Ulazak voza u stanicu. Putovali smo sat 40 minuta, maksimalna brzina voza je bila negde oko 307-308 km na sat. Kad pokušamo nađemo neki veći taksi, pošto nas je 4 sa prtljagom, da se domognemo do hotela i moram priznati da sam umoran. I nadam se da ću večeras malo prošetati po Šangaju i da se odmorim malo. Nema šansa stane se. Znaš, to. I gore može jedan. Đoku, ne mogu zaključiti. Čiko, možda otvoriš prozor pozadi? Window. Cinga, prozor. Prozor. Čekaj da pozovem hotel da oni kažu. Prozor. Prozor. No, prozor.
哎，是的，我导的就是这个地方，不会错的。 Pokušavamo taksisti da objasnimo, pošto zadnji trap mu šeta levo desno, da mu nije u redu sa trapom. Ajde da čujem kako se to kaže na kineskom. A? Ja, kad pređe 100 nije strašno. Nije, a? Nije. Evo, Šangaj. Hotel Marriott. Lepa sobica, Evian vodica i pogled na... do restorana koji pravi isključivo začinjenu i ljutu hranu. 27 minuta i 46 sekundi sporazumevanja. Naručili smo pivo. Sad je na snazi hrana. Trenutak iznenađenja i istine. Pa da vidimo. Kako se zove restoran? Joe. Jedite kod Joe-a.